na sve strane. Život traži za pravom da znamo gdje su naše odlike vrednosti. Ona će štititi sve ove vrednosti u budućem sazivu Narodne skupštine Srbije. Veliko mi je zadovoljstvo. Ana Pejović! Dobro jutro ili dobro veče. Ja prvo da kažem da vrim od emocija. Znači, nikada mi nije bilo tako kao večeras. Toliko se to zakuvalo u nama da pokušavam da držim pod kontrolom i sigurno ću uspeti, jer ja to moram, nemam kud. Ali krenut ću od ove larme koja se dešava ovih dana po televiziji, po Srbiji, a ona kaže Srbija mora da stane. Srbija mora da stane, da promeni pravac, smer kretanja. Srbija mora da izađe iz gliba u koji je ušla. Koliko je Srbija u glibu, to pokazuje činjenica da sam ja večeras ovde. Ko sam ja? Ja predstavljam hiljade, hiljade majki koje se zovu otete bebe. Zamislite, u 21. veku, u tom gigantu od države koji ima toliko dobre rezultate, tolike mostove, tolike puteve i tako dalje, a ima ljude kojima su otimana deca. Ima ljude koji ne znaju gde su im deca. Ima ljude kojima se smeju lice oni koji su im otimali decu. Ima ljude koji su tužili oni koji su im oteli decu. Zašto su ih tužili? Zato što su prstom na njih pokazali i rekli ti si moje dete izvadio iz utrobe, gde si ga odneo? Zbog tog pitanja sve jedna majka ide na sud. Na sud kojeg u Srbiji nema. Srbija je banditska organizacija. Srbija je u mulju, u razvratu, u kriminalu, u pljački, u krvi, u ubistvu, u laži, u realitiju. Srbija je u najgoroj situaciji otkad postoji slovo S. Mislim da u 21. veku živeti u ovakvoj zemlji, mi svi zaslužujemo Nobelovu nagradu za život, za trpljenje. Zamislite, 20 godina mi obijamo pragove bolnice, političare, parlamente. Mi smo sedeli na stepenicama skupštine danima, mnogo puta. Prolazili su i ovako, odmahivali. Krađa dece u Srbiji mora da stane onog momenta kad mi uđemo u parlament, ja ću biti poslednji poslanik grupe građana otete bebe. I nikada više niko takav ne sme da se zove u parlamentu. Zašto ću ja biti poslednji? Zato što ćemo to rešiti. To se mora rešiti. To su temelji ovog društva. To je moralni preporod. To je ta promena sistema kojom se svi želimo da dičimo. Kako se sistem menja? Pa tako što nema krađe beba, što živi pravna država, što ljudi rade slobodno, što je sloboda misli i govora. Nema u ovoj državi ništa. Nema ni novinarstva, ni školstva, ni zdravstva, ni vojske, ni porodilišta, ni centri za socijalni rad. Tvrđave okosnice krađe bebe po najsavremenijim metodama svetskim danas. Tvrđave! Ja ću ponovo da pozdravim mog prethodnika i da kažem romska deca se i danas odnose u strane države. I to pod izgovorom da Srbi neće da usvoje romsko dete. To nije tačno. To nije istina. Ta su deca jednako lepa, jednako dobra kao i svako drugo dete. Lažu! Lažu do zimu, lažu. Sve što kažu, lažu. Ovu državu ne vode političari. Političari su marionete kontraverznih biznismena. Zamisli ime, kontraverznih biznismena, koji su došli u tu poziciju kroz krv i sumnjive poslove, kroz kriminal. I sada oni odlučuju, oni sve odlučuju. Ovi političari koji sede ovde nisu plaćeni ni od jedne političke strukture, niti od jedne kriminalne organizacije. Nuđeno nam je, davano nam je, puno novaca nam je nuđeno. Ja
tražim našu decu. Ne moje, našu decu. Ima li neko to da ponudi? Ima. Ima da ponudi novo vreme, novo doba, novi ljudi, novi razumni ljudi. Kako ćemo to uraditi? Prvo se moraju otvoriti arhive. Tačka. Bez toga Srbija ne može da ide napred. Ljudi, provuće vam se najgore fukare, će vam se provući i prići će vam na odgovorne funkcije zato što mi njih ne vidimo i ne prepoznajemo, zato što mi vidimo život onako kako mi živimo. Mi mislimo da su oni kao mi, ali nisu. Moraju se otvoriti arhive, moramo videti ko je vjera, a ko je nevjera. Moramo ljude koji su krali našu decu poslati u istoriju i u zatvor. U zatvor! Oni moraju znati šta su radili ovom narodu. Ovom narodu su odeli, uzeli ono što je najsvetije i što je najčasnije. Da li može onaj ko je krao našu decu da pobedi na ovim izborima kao druga ili treća opcija? Da li može oni koji su od 45. radili to što su radili da pobede mene, njih, vas na ovim izborima? Onda je Srbija u velikom problemu. Ja molim narod ove zemlje da smogne poslednji atom snage i da da, taj svoj glas 17. onima koji su iz svoje utrobe iznedrili vas, njih i sve ono što valja u ovoj zemlji. Vidjet ćete da se nećete pokajati, vidjet ćete da će to biti nešto drugačije. Ja se ne bojim svih njih, svih 249 neka budu odakle hoće iz koje partije. Zašto? Zato što je na našoj strani istina, pravda, ljubav, istorija, budućnost, deca, cveće, pčele, leptiri, sve je na našoj strani, cela priroda, sve je na našoj strani. Nikada zlo nije pobedilo dobro, može samo u epizodi, ali na duže staze dobro uvek mora i može da pobedi zlo, uvek. To su prirodni zakoni. Okreni, obrni, istorija će to pregaziti. Svi će oni biti upisani crnim slovima. Zar neko ko je kupio diplomu i ko je postao ministar ide da se leči u inostranstvo, svoju decu školuje u inostranstvu, on ne veruje ni sebi, on ne veruje ni ono što on radi. On svoju decu daje dalje, drugom, dalje. Znači, zašto se ide u školu? Pa da se nešto nauči. A šta su oni naučili? Oni ništa ne znaju. Oni ne znaju behatom da slože, da ne zapneš i ne slomiš glavu. Oni znaju da naprave puteve od tuđih novaca, da stranac brzo prođe, brzo. U 100 traka će napraviti samo da ne zaustavljaju se na ovoj teritoriji gde mi moramo da živimo, gde smo mi rešili da živimo. Znači, ljudi, đavo je odneo šalu. Ja sam prvi put, eto da ne kažem, neki ozbiljni kandidat. Prošle izbore smo imali pokušaj. Ove izbore se duboko nadam da ćemo dobiti šansu. Ja više na izbore neću izlaziti. Ukoliko Srbija ne prepozna da je ovo zadnji moment, kad dođe mulj do usta i do kraja vrata, više se neće moći izvaditi. Znači, sad ili nikad, sad ili nikad. Hvala vam. Jedva ću biti učiniti.